Sad idem malo na, neću kažem škakljivije pitanje, ali... Temperatura polako raste. Tako rade, ja vas tako i vodim. Da. U mojoj porodici, u vašoj porodici, u bilo kojoj porodici, ako nešto nije dobro sa decom, sa unucima, treba pitati roditelja, najprije oca. Ovde u mojoj redakciji, ukoliko nešto nije dobro, ja sam kriv. Ukoliko u bolnici dvojica sa dvojicom ne govore, petorica sa dvojicom i tako dalje, ukoliko ljudi koji vode bolnicu nemaju taj osjećaj da dolaze na posao u jednu instituciju koja je osjetljiva po svemu. Vi ste prošli put pomenuli higijeničara. Od higijeničara, od ovih koji se javljaju na telefon, pa do poslednjih, mora postoji disciplina, osmeh, rad, međusobno poštovanje. Da li idealizujem ja to? Pa ne, to bi trebalo. Trebalo bi da bude tako, tako je. Tako je. Ali dotle imate mali milion, imate dolazak na posao koji može biti biciklom, pešak ili ne, može da vas kiša hvata dok dođete, pa onda niste raspoloženi, ne smijete se, mokri ste. Ili niste platili ratu za kredit, ili ne znam, ja mislim na raspoloženje, dosta stvari može da... Zakon je dozvolio, sad i tu, ja pitam, ja slušam ljude, zakon je dozvolio da radite, ne znam, toliko i toliko, a da posle toga idete u svoju privatnu. Ja sam imao primer mog rođaka koji je rekao, ej, nemoj sad tu, dođi popodne kod mene, ja ću ti to obezbediti. Da. Jer Hipokrat gleda sa neke strane. Da, gleda i ja kažem, vi ćete u privatnoj uvijek dobiti osmeh od doktora i sestre. Uvijek ćete dobiti osmeh. Ali moramo platimo. A mi ovde odbija nam se... Ali što se tiče leka... Nisam ja protiv privatnog, ja idem... Lečenja i bolesti, isto ćete proći. Jedino što će vam možda biti lakše što ste platili, dobili ste osme. Mislim da je sasvim korektno. Dobro. A ne daj Bože za operaciju u privatnom sektoru. Ja sam malo zakeralo, vi znate, ali nama se odbija. Tako je. Od ličnog dohotka, da imamo osmeh svuda. Svima se odbija, tako je, svima se odbija. Vaš stav po tome? Za odbijanje ili osmeh? Za to što postajemo dvojna ličnost. Da, no, pazite, najgora stvar koja može da vam se desi da... Napašće vas neki posle ovog intervjua? Možda. Najgora stvar je da vi budete ucenjeni i da vas lekar iz državne pošalje privatno. Da opet pogleda. Po meni je to najgora stvar. Sad, izbor je vaš. Da li ćete regularno sa svim peripetijama oko zakazivanja, čekanja, eventualnog gubitka osmeha na licu osoblja, ili ćete ići da vas sačekaju osmeha. Dobra, da li je, izvinite, da li je teško da taj osmeh bude i gore, ili ima nekog nezadovoljstva, ovaj nezadovoljan platom, ovaj nezadovoljan, maltretira ga uslovno načelnik, direktor ga mrko pogledao, napisao prijavu i tako dalje. To stoji. Pazite, ja u principu nemam takvu ambulantu i nemam toliki pritisak od pacijenata za preglede, ali pretpostavljam da kolege koje drže ambulantu i kojima se ubacuju pacijenti, ubacuju, to je pod navodnicima, dakle, sa spiska kojih, recimo, ne znam, treba da bude... Pazite, merilo do skore je bilo po pacijentu 10 minuta ili 11. A ako ste vi u zimskom periodu pa imate malo više odeće, vama treba, jeli, od brzine i od bolesti, tajming neki pristojan. Može se desiti da ste već potrošili svoje vreme na skidanje. Gde je tu pregled? Pa ako...
lekaru ubaci, neko ubaci, ko može da ubaci još 10 na pregled, onda je to već Znate šta me još, da, samo me podsjetite kako se ono zove, ja sam radio to intervjue, recimo jedna doktorka, mogu i da kažem ko, imala preko 1000 pregleda. Da. Ovaj drugi imao 300 pregleda. Razlika u plati je bila 2, 3, 4, 5000, ne više. Da. E sad, šta je važno? Kvalitet, kvantitet. Tako je. Mislim, pazite, vi imate... Kako se zvaše to? Neko je to izmislio? Ja, recimo, meni merilo, bilo... Merilo. Nije rada, bitno. Rada. Vi imate da. I kod nas u operativi da ljudi dijagnostičke procedure sasvim regularno podvode pod operaciju, jer za Boga spuštaju pacijente i onda, ne znam, anestezija tu nešto glumi, daje se lokal i tako dalje, i vi to prikazujete kao operativni rad, bez imalo stida i srama. Zašto? Zato što vam to neko omogućava, zakon, ne znam, nijako, i prikazujete da imate 300 operacija, u stvari imate 4-5. Pričamo o pravim operacijama, ne o dijagnostičkom. A ko to dozvoli? Moji doktori i nisu moji doktori. Ovima mogu da dozvolim to i to. Ovima neću dozvoliti i ovi su... Pazite, sve što nije definisano strogo, vi igrate oko toga. To je bar opšte poznato, ne mora da bude zdravstvo. U našem poslu više nema državnih medija, makar na lokalu. Kako vi gledate na potpunu privatizaciju? Ja kontrolišem srce i pritisak u jednoj klinici, Piroćanac je vlasnik, da ga ne reklamiram. U Nišu? Da, u Nišu. Reklama ide na mom radiju. Dobro. I čovjek je uložio mnogo. Vjerojatno je tu kompenzacija. Kad kako, više ne. Jer, ali, mislim, u principu kompenzacija. U principu kompenzacija, ali ja odem 3 puta godišnje, a ovo se vrti stalno. Ali ja to radim sa zadovoljstvom. I da ne idem tamo. Evo, dao Bog, posljednje vrijeme ne idem, ali sam srećan da mogu da reklamiram, reći ću, kardiomediku. Jer kad odete tamo, u svakom trenutku, na svakom mestu je sve. Aparature i švajcarske nove, ove žene, mislim, klinika, da vam nije žao da platite, zdravlje je u pitanju. Tako. Sad, idemo li mi tim putem i kada će, jeste vi za to? Da vam kažem, vi uvek imate, kad ste novi, čak recimo kad ja dođem u neku kliniku, bez obzira privatna, državna, to više nije bitno, prvi pogled može da vam kaže mnogo. Sve. Ali kad uđete u problematiku, kad počnete da radite u takvom, onda vidite puno manjkavosti. Prema tome, to je... Mi to pacijenti ne vidimo. Tako je. Što se bolje maskirate prema pacijentu, vi ste bolji. Mislim, kao... Ali ako je velika gužva, onda znači da je on... Apsolutno. Pazite, ima poverenje. Kod državnog zdravstva je osnovni problem su održavanje opreme u ispravnom stanju. Mislim, to je osnovni problem i to niko neće da reši, neće da, ili ne može, ne znam o čemu se tu radi, uglavnom održavanje opreme. Nije problem nabaviti opremu. Jeste problem, ali nije toliki koliko država. To kod nas ne ide nikako. Znači, pre ćete nabaviti avionov, nego zameniti zbog neke najprostije stvari. Najprostije koje uopšte ne mora da bude skupa. Znate kako, nikada, makar ja iz svog ličnog ugla nekog, i dok sam radio u državnom radiju i sad ovde, nemam neku platu, ali i tamo sam radio i sada radim istom energijom. U kojoj meri, sad su povećene plate lekarima i ja smatram da zarade treba da budu veće, jer je vaš posao takav. Videli smo u kliničkom centru kako vam je posao. U kojoj meri i te zarade utiču na raspoloženje, odnosno neraspoloženje? Pa, u priličnoj meri. U priličnoj meri, pogotovo kod ljudi koji, da kažem, izgaraju u poslu, a onda dobiju neku platu koja je, recimo,
u egalu sa, kako bi rekao ste, manje dobrim doktorima ili doktorima koji šteluju. To je uravnilovka. To je, da. Jednaki stomac. Apsolutno, da. Onda je to problem. I onda nema osmeha, jeli, bar prva tri dana. Sve je u osmehu. Vi ste zajedno sa vašim kolegama ulazimo u još teže stvari. Teže. Doktorom Bojkićem i doktorom Melenkom bili u toj horor atmosferi. O tome smo pričali, o tome narod zna, o tome narod i dalje prati, zbog toga vas narod i poštuje. Kad ste se vratili, opet to. Znate kako, ako nekome date za dobar portal 1,5 miliona, a nekome ko se uči da radi posao 1,350 miliona u mom poslu, onda reagujete ne zato što vam je malo 1,5 miliona, nego zato što je ovaj dobio 1,350 miliona, a mnogo je slabiji od vas. Da, logika ovoga koji je dajte njega da malo dignemo. Da, ali ne može. Mislim, uvek imate logiku. Da. Čak i ne logiku. Da, vi ste se vratili i zaslužili sve što ste zaslužili, a dobili ste kao neko ko to nije radio, ili ste manje dobili od onih sa kojima ste zajedno krvarili, da tako kažem, da sačuvate život. Ja sam razumeo da to boli, ne zbog 30.000, i doktor Lenko mi je to rekao. Nema para koja može da kupi moju pobedu, da sačuvam ljudski život. I kako vas gledaju sad, evo drugi, treći mesec? Jer imaju obrasti ljudi da vas gledaju u oči. Ja bezobrazno sad pitam, ali moram da vas pitam. Meni bi bilo neprijatno da sretnem doktora Živića, a da mu nisam ukazao poštovanje za ono što je radio, i Bojkića, i Jelenkova, i ove druge ljude. U principu, kad pričamo o novcu, to nije bilo poštovanje. Ovo nije priča o novcu, ovo je priča o poštovanju. Pa pazite, vi možete da poštujete nekoga. Ne, ali se poštovanje izražava na različite načine. Možete da me tapšete po ramenu da sam da. Tako je, apsolutno. Ako pričamo o novcu, mi smo malo više od 30.000, to je, ali nije to. Mislim, jeste bitno u principu. Ma sve je bitno, ali se gradacija neka pravi. Tako je. Međutim, ne znam, pratite, vidite da su ljudi u Nišu u ovom drugom mesecu, u maju, ostali nešto što smo mi ostali i u martu, aprilu i maju. Tako da, to je opšti trend. Dobro, ali tamo se dugo, jer navodno nije bilo para. Samo ali, da. Tako je, ali ovde se, da tako kažem, dugo je moralno. Ne, ovde se poštuje zakon o radu, gde kaže da samo 40 sati nedeljno. Normalno, neko je zaboravio da taj zakon u vanrednoj situaciji funkcioniše po nekom drugom principu, tako da, eto, malo da se nasmejemo. Da, vidim po vašem licu. Vučete zakone koje ne razumete onda kad vam nešto treba ili ne treba, mislim. Neću mnogo kažem, jer su me napali funkcioneri za neke panike da sam pravio za svinjsku kugu, za požar, i na kraju da sam pravio paniku za pandemiju. Evo da kažem da sam ja krivac što vas nije primio gradonačelnik, jer sam pre njega predložio da vas primi gradonačelnik, tako da on očigledno sad povlači tempo potez, da čeka malo da prođe vreme, pa će vas pozvati. E sad, s obzirom da pominjem ponovo, možda vas ponovo neće pozvati, ali to je njegova stvar. Reci mi, su vas primili bar tamo? Jeste ušli kod direktora u onaj kabinet da sednete, popijete po kafu i da malo pričate o iskustvima, i da pruži ruku čovek i kaže: evo. Dobro, moji ulazci u taj kabinet se nisu baš dobro odigrali zadnje vreme, tako da ja ne ulazim. Dobro, ali ja to više u kabinet, tamo u onu veliku salu.
ajde da skratim. Zovemo se, da, u zatvorenom prostoru. Da li vas je primio... Dođe mnogo ljudi. Da, da li vas je primio neko iz vrha bolnice? Da li je organizovan prijem? Mislim da ne. Ja ne znam prijem. Hvala. Za vas? Mislim da neko... Specijalno za vas nije? Ne, ne znam, zaista. Možda nekoga i primio. Možda, ali mislim, ove ljude, moje ljude, sa anestezije ne. Da. Još jedan detalj, ja moram da pitam. Ovih dana, moje da pitam, neki da traže drugačije. Ovih dana, ponovo, neću politiku, razgovaramo danas na dan izbora, ovo će ići u ponedeljak namerno, ali slanjam se od politike, ali ću morati da vas pitam. Vi ste lepo govorili da moramo sačuvamo i da učimo da živimo sa ovim i da vodimo računa. Neću parafraziram vaše reči, ali ova atmosfera sad. Ova atmosfera sada, ako čak i mene ne slušate, samo čujete zvanične izveštaje, mi smo sa brojem pacijenata kao i dnevnom pojavom ili dnevnom registracijom pacijenta, ukoliko su te brojke tačne, na istom nivou kad je buktala epidemija. Dakle, mi imamo otprilike oko 100 plus minus 10, to je do 20, znači 76, 80, 96. 94 juče. 94, dakle, oko 100 ljudi dnevno. Ako se setimo onih dana, ja ih se dobro sećam, to je ista cifra kao koja je i bila u jeku pandemije. Mislim da smo imali jedan dobar period relaksa od COVID-a, kad su bolnice zatvorene 17. maja, i da ta euforija pobede, naše pobede i njihove, je trajala svega do 3. ili 5. juna. Od 5. juna imamo opet porast. Dakle, prvo su bila dva pacijenta na ventilatoru u celoj Srbiji. Normalno tu morate upotrebiti neki korektivni faktor. Moj korektivni faktor je puta 3 od zvanične. Obično tako se računa. Puta 3. Ovo što se objavi puta 3. Iz mog iskustva, tako je. Dobro. Mislim, vaš faktor može biti drugi, ali da ste vi uzbunjivač, ali možda ćete manji faktor koristiti. I sada imamo događaje koje, na kraju krajeva, pa u novinama smo izašli kao događaj 15.000 ljudi. Derbi. Na derbiju. Idiotluk najveći. Evo, gledam Španci, prazne tribine. Rezervni igrači imaju maske, treneri maske, kopačke im prskaju. Igraju mimo, tako je, a naši moraju da skupe 15.000 ljudi koji se ponašaju onako kako se ponašaju. Koji je uzrok? Da li je to Jovanjica odradila svoje? Da li su zalihe velike, male? Ko treba da prazni? Mislim... Jer to može da nas kazni sad, evo, kažnjava nas polako. Pa ja mislim da nemamo mi priču. Izbori se završavaju večeras, sutra, preko sutra ćemo imati nove mere, apsolutno. Dakle, ja očekujem pozive da se reaktiviramo ponovo. E, tu ću da zaostavim, pa ćemo, baš to ću da vas pitam. Čitao sam da se klinički centar ponovo puni, da u Leskovcu bolnica, COVID, ona koja je bila ranije. Kakve informacije imate iz Niša i da li očekujete poziv da se vratite? Situacija je potpuno ozbiljna. Ja, kažem, zbog sebe i pratim to i očekujem poziv. Apsolutno. Znači, 24. 5. 6. za Vidovdan ćemo verovatno imati veći uručni poziv. Šta kaže Milan Živić unutra? Hoćete li ići ili Milan Živić ovaj koji je gore? Pa vidite, zavisi od poziva. Zavisi od poziva, u principu. U smislu? U smislu, ja nisam otišao na poziv prvi put, ja sam otišao po naredbi. Dakle, po naredbi sam otišao. A ko vam je naredio? Naredio mi je VD direktor, oslanjujući se na... VD direktor? Opšte bolnice Pirot, oslanjujući se na... Goran Petrović. Dopis, tako je, na dopis ministra zdravlja,
morat ću da citiram, na zakon o vojnoj obavezi i mislim da je još nešto treće postojalo ovaj, u tom dopisu. Vi ste jedini otišli po naredbi, koliko sam razumeo, Bojkića i Jelenkova. Da, njih je pozvao profesor kod koga su ih polagali i oni su se normalno... Jeli, i profesora Jankovića oni ističu kao pravi primjer. Ja sam, moram da pominjem sebe, razgovaramo zajedno i ja pokazujem svoj neki karakter i mentalitet kad razgovaram sa vama. Tako da će i mene i vas, oni koji nas slušaju, ocenjivati. I ja ću sebe staviti na ocenu. Doktorka Radmila Zec i doktor Goran Petrović se žalili gradonačelniku Vladanu Vasiću da sam ih često zvao, da sam ih uznemiravao, da im nisam dozvolio da rade. Ja sam onda poslao mail i tražio da javno kažu da sam ih uznemiravao, da nisu mogli da rade. Poslao sam 4 ili 5 maila Radmili Zec i nekoliko poruka, jer ljudi zovu i pitaju kako je u Pirotu. Ljudi zovu i pitaju kako je u bolnici, tamo mi je rođak. Goran Petrović je odbio kao i Radmila Zec. Zašto ovo kažem? Kažem zato što je prošla jedna nedelja u kojoj su do mene, nažalost, stižu do naše redakcije informacije o nekim ljudima. Evo, jedan stari čovjek, penzioner u nekoj firmi u slobodnoj zoni je u Nišu. Moj tonac, njegova supruga tamo radi, evo ga, nema ga, ne dolazi na posao. Kakva je situacija u Pirotu? Evo, nećemo se pozivati na Radmilu Zec i Gorana Petrovića, vaš izvor. Da pomognemo Piroćancima. Pa pazite, kako ćemo pomoći? Ne, ja vas molim, ako imate neke cifre pouzdane, recite. Ne, nemam cifre jer ja u principu... Ja sam čuo da ima 6 novih. Ne radim u COVID-u. Ta informacija je igrala do petka. Do pre neki dan, tako. To je petak bio, udarni sa 5-6, ali kažem, to nije, ja nisam na registraciji, nisam na prvom prijemu, kod mene na intenzivnoj, nema pacijenata. 6 pacijenata je bilo u bolnici? Registrano, ne znači da su u bolnici, dakle nama je... Ne, negde su se javili. Tako je. To na to mislim, u COVID bolnici. COVID ambulant. Koja... Je ukinuta ova COVID bolnica? Pa pazite, zvanično COVID bolnice ne postoje. Dobro, ali je ono bilo tamo, ono malo parče prostora. Ne, pričamo uopšte. Okay. COVID bolnice su 17. maja zvanično okay. U Srbiji smoštene, nismo došli kući, narod se vratio, svi smo pobedili, svi smo srećni, tako da. Tako je. Ostala su 2 pacijenta na ventilatoru koji su umrli, ostalo je još nešto, recimo 20-30 ljudi koji su mogli da se pokvare ili nisu, srećom nisu se pokvarili, i sada imamo 12 pacijenta potpuno novih posle ove priče koje sam rekao. Dakle, euforija traje od 17. maja do negde 5. 6. juna i ovi pacijenti koji su sada na ventilatorima su od pogoršeno stanje od 5. 6. juna. U kliničkom centru ima 12 na respiratoru. Tako je, bar bilo. Pazite, da li ima neko od Piroćanaca na respiratoru? Ne. Nema sigurno? Ili vi ne znate? Koliko ja znam, ne. Da. A ovi 6, gde su? U Nišu. Svi? A Radmila Zec nam ništa nije javila. Ne, ja ovo samo se naslanjam na vas pa kažem. Vi naravno... Dakle, mi sada radimo istu priču koju smo radili. Pozitivan, sa nekom kliničkom slikom, observacija na plućima, ima pneumoniju, nema pneumoniju, Niš. I ona zvanično nije COVID još uvek, ali jeste COVID, mislim, prima svoje pacijente. Infektivna bolnica ima svoje pacijente, ima svoja 8 ventilatora koji su puni, ima kapacitete koji su puni ležeći, ide fizikalna medicina i ide stara neurologija. Sve to u Nišu. A naše infektivno ovde? Naše infektivno, nema, uhvatiti, ne znam. Ne znate. Jeste, to su kancelarije preko puta mene. Da, gde imamo respirator kod vas? Kod mene, tako je. Kod vas. Tako je. Tako je.
Ajde, još ovo mi kažete, ima neka brza testiranja? Da. I iz prsta? Poluspoja. Da, i ova druga. Testiranje... Koji su ovi? Šta sa ovima? Da, testiranje iz prsta koje se sad od skora radi kod nas vam je pokazatelj imunoantitela koje vi imate. Da. Postoje dve vrste, nije nije. Znači, preležali ste pa imate... Tako je. Da. I ako imate antitela, ako ste imali COVID, vi imate jednu vrstu antitela. Ako je u toku nešto, stari proces, vama je značajno, recimo, kašljao sam u decembru ili januaru, sad imam povećena je jednu vrstu antitela, to znači da je to bio COVID najverovatnije, jeli? Ako imam drugu vrstu, aktivan je proces, tu sam negde počinjen da stvaram, jeli, tu drugu vrstu i to je praktično neko usmerenje šta je sa vama bilo. Neke poznate... Imate briseve, da, aha. Kad se uzima bris iz nosa i grla, gde obično virus stoji, to vam je traži par dana, ali sigurno da u tom trenutku nemate. To je to što plaćamo mi obične smrtnice. Ja ne plaćam ništa. Ne, mi obične smrtnice, 1200, koliko plaćamo? Stvarno. Dobro. Ima neki poznate ličnosti, uopšte nije bitno što su poznate ličnosti, ali su rekli, imao sam COVID. I evo ga sad. Dobro. Zdrav, šta to znači? Pa, da imao neku lakšu formu? Da je srećan da je imao lakšu formu, da je dobio antitela i verovatno će biti bezbedan do negde sledeće zime. Što se tiče COVID-a. Postoji to, a on je preležao pa nema problema ili ga antitela brane? Branit će ga sigurno do sledeće zime. Da. Dobro, na kraju... A možda i dalje. Pazite, za sada do sledeće zime, možda i dalje. Na kraju, prvo ja vam želim da ne idete u klinički centar, ne zato što će zavisti od poziva, već zbog toga da se valjda malo smiri ova situacija, mada prema vašoj proceni ne bih rekao da je tako. Šta dalje sad? Evo, ovo što se danas događa, maturske večeri. Sve su to interesantne stvari. Pa mislim, svaki događaj, svaki... Žurke, rođendani. Katastrofa. Katastrofa za širenje virusa. Doktore Živić, vi ste čovjek koga treba slušati i poštovati. Dajte pet rečenica na kraju. Šta da radimo dalje? Distanca. Da se vratimo onom razgovoru kad ste bili tu iz Niša. Distanca, izbjegavanje zatvorenog prostora, maska za zatvoreni prostor i često pranje ruku. Često. Ista priča. Ali se mi menjamo. Pa da, skinuli smo maske, smanjili smo distancu i vratili se kao da ništa... Igramo derbije s publikom, organizujemo žurke. Tako je. Ja vam pružam ruku. Želim vam svako dobro. Što nije po protokolu, ali praćamo... Dobro. Vi ste testirani. Da. Ja ne osjećam neke... Da. Ja se nadam da... Prvo, ovo sam želeo, ovakav razgovor, samo da vam kažem, 53 minuta smo razgovarali. Pokušao sam da izvučem, vi ste čovjek koji je onako zatvoren i smatram svojim uspehom što sam uspio da razgovaram sa vama. Nadam se da nisam prešao granicu lepog ponašanja, da sam pokušao da budem korektan u razgovoru i meni je drago što vas poznajem i što jedan drugom govorimo ti. Hvala lepo.